A to za kameru, mi smo umrli od smijeha, kurac, mislim. Ali uzmemo dok su to umrli. Sve, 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 sve. Da, ne možeš priča. Da? Ne možeš za kameru. Ne razumemo šta da. Od gore, njih. Pratimo to se. To. Ovaj, što sam... Pa ne, ne možeš, neka ne možeš priti neke stvari, to je to. Что за шанс?